Ja imam svoju slobodu, uvek sam bio isti, svoj, slobodan, tako da li me neko sutra voli ili ne, ja na kraju krajeva ovo je moja pasija, moja ljubav, zbog toga sam u ovom sportu, ja nisam u ovom sportu ušao zbog publike i da bi mi ljudi tražili sutra autograme i slike, to je jednostavno nešto prirodno što ne možete da tražite i očekujete, već to dolazi samo od sebe. Mlađe borce, ja to vidim, to je velika razlika jer danas i 5 pobjeda kuju te, dižu te u zvezde i jedan poraz svi te gaze, tako da je to veliki problem kod mladih boraca i upravo na tim stvarima treba da se razgovara jer velika su iščekivanja, ljudi pravo da vam kažem, nemaju baš taj moment da znaju da podrže borce, da su svesni kakav je ovo sport i na koliko načina možete doći do pobjede, na koliko načina možete doći do poraza. Pa pritisak je uvek, iščekivanja su uvek velika, pogotovo od ljudi. Eto, živimo u takvom trenutnom svetu i brzini ovog života da jednostavno komentari i taj pritisak preko društvenih mreža pogotovo ostavlja trag na mlađe borce. Što opet na kraju krajeva treba čovjek da se zamisli zbog čega ovo radi, jer sutra kad se završi karijera nećete niko tapšati po ramenu i zahvaljivati si se. Pravo da vam kažem, meni je svejedno jer uvek sam znao ko sam